Dobro veče. Gledate N1 dnevnik. Ja sam Maja Žeželj. Ovo je vest, tema i priča dana. Nikola Jokić, MVP, najkorisniji igrač NBA lige. On je tek treći Evropljanin koji je dobio to priznanje. N1 u Jokićevom rodnom Somboru. Zna se da je uvek voleo da jede. Znam da se tata šalio, Nikola požuri, mama je nadrobila keksa u kadu. I ostale vesti i teme. Šta je bilo istorijsko, kako to ocenjuju predstavnici vlasti i provladini mediji u obraćanju predsednika Srbije pred Savetom bezbednosti? Nastavak dijaloga Beograda i Prištine 15. juna saopšteno iz Brisela. Prvom sastanku Vučića i Kurtija prisustvovaće Lajčak i Borelj. U više od polovine posmatranih javnih i državnih preduzeća vršilac dužnosti direktora na funkciji je nezakonito. Skoro sva su potpuno netransparentna. Goran Vesić potvrdio da gradska vlast ne odustaje od gradnje gondole na Kalemegdanu. Ja razumem da vi možda se vama ne sviđa, to je vaše pravo, možda se nekome ne sviđa, ali građani će glasanjem odlučiti da li će se gondola graditi ili neće. Kada budu glasali na izborima. Sutra oblačno, posle podne kiša, pljuskovi i grmljavina, temperatura do 28 stepeni. Košarkaš Denvera, srpski reprezentativac Nikola Jokić, proglašen je noćas za MVP-a, najkorisnijeg igrača NBA lige. Jokić je prvi košarkaš iz Srbije, a tek treći Evropljanin koji je dobitnik velikog priznanja najjače lige sveta. Pritom je srpski centar najslabije rangiran igrač sa drafta koji je postao MVP. Prvi put u istoriji beleži se i podatak da su najkorisniji igrači NBA lige i Evrolige u jednom sezoni iz iste zemlje, pošto je Vasilije Micić nedavno proglašen za najkorisnijeg igrača u Evropi. A priča Nikole Jokića počela je u Somboru, gde je danas bila i naša Ksenija Pavkov. Iz dana u dan dolazio je Nikola Jokić baš na ovaj teren, na kom je, kao i ovi novi klinci, pravio prve košarkaške korake. Pod košem sa njim tada je bio ovaj mladić. Danas slavi titulu svog prijatelja i bivšeg saigrača i priča nam kakav je bio MVP NBA-a dok je stasavao u juniorima košarkaškog kluba Sombor. Što se ovako karaktera tiče, Nikola je isti kao i sada, tako malo flegmatičan, opušten. Što se tiče košarke, od uvek dominantan, tu nema šta, kroz mlađe kategorije. Zna se da je uvek voleo da jede, tako da... Manje više smo svi voleli, ajde, ali on je se isticao i po tome. Pa uvek je bilo oko toga nešto. Znam da se tata šalio, Nikola požuri, mama je nadrobila keksa u kadu. Tada dežmekasti dečak uporno je šutirao na ovaj koš. I koš po koš, njegova karijera se uspinjala vrtoglavom brzinom. Ne plaši se čak ni velikih grešaka. Natpis je na muralu sa njegovim likom na zidu njegove osnovne škole. MVP iz Sombora postao je ponos nacije i grada. Velika stvar za Sombor, za njega, za srpsku košarku, srpski sport. Najbolji živ bio 100 godina i da ga vidim ovde. Bio je vam u oktobru, pa sam se sliku kad sam prolazio i sam baš drago. Imam sa MVP-em sliku. U rodni grad Jokić se redovno i rado vraća. O mirnoj varoši na severu Bačke pevao je posle pobeda na američkim terenima. Ovde je dovodio i trenera i saigrača iz Denver Nuggetsa. U srcu grada je i kafana u koju redovno svraća, ona u kojoj je nastao i ovaj snimak. Snimak Nikole Jokića kako bez majice pleše je nastao upravo u ovoj bašti. Tako je, znači upravo baš na ovoj klupi gde mi sad sedimo. Klupi gde sedimo. Da, da. Ta slika obišla ceo svet. Iznad je ovo drvo, tako da su oni napisali da se to desilo u nekoj šumi. Kasnije ispod bio komentar sa vašu srcu grada, čudna šuma je to. Svi smo mi ponosni na njega, to je Somborac i predstavlja Somboru u lepom svetlu. Dođe ovde često,
dolazio i kao mali dok još nije postao zvezda i tad su ga još uvijek svi volili. Znači nije da ga vole samo zato što je zvezda, a on danas, otkad je zvezda, i dalje voli ovdje sve Somborce i ponaša se sasvim normalno i prizemno. Tako da sve pohvale za njega. Da, da. Kad dođe u kafanu, ne ponaša se kao zvezda? Ne očekuje nikakve posebne tretmane. Čak konobari toliko ga obožavaju da su spremni da mu prospu ovdje crveni tepih, ali on je tipa, momci, dajte mi mjesto za šankom da popričam s vama, počasti ih, popije obično naše domaće pivo, ne znam da kažem koje, jel? Tako da skroman i dobar dečko i dalje. Voleli su ga od uvek, a opet tog februara 2011. niko nije hteo sa njim na basket. Već je svetski postala poznata ona njegova objava, hoće li neko na basket, a nikomu nije odgovorio, što mu se ne javi tada? Pa ne znam, iskreno, da, mi znam za tu anegdotu isto, ali ne znam, naigrali smo se mi basketa, nije da nije imao s kim ili nešto, ali eto. Danas na istom terenu na kom je osvajao prve pobede, u košu bacuju neki novi klinci. I možda će baš ovi dečaci nastaviti stazama somborskog MVP-a. Ksenija Pavkov, N1, Sombor. Dva događaja obeležila su jučerašnji dan, jedan istorijski, i to je potvrđivanje doživotne kazne zatvora bivšem komandantu Vojske Republike Srpske Ratku Mladiću za zločine u Bosni, i drugi koji je najavljivan kao istorijski, a to je obraćanje predsjednika Srbije pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ipak, analitičari u predsjednikovom govoru nisu videli istoriju. Da će predsjednikov govor pred Savetom bezbednosti biti istorijski, najavila je predsjednica srpske vlade Ana Brnabić. Na sednici se Srbiji zameralo što nije izručila dvoje članova Srpske radikalne stranke Hagu, Vjericu Radetu i Petra Jojića. Vučić je zatražio da im se sudi u Srbiji. Osudio je zločin u Srebrenici, ali i rekao da su oslobođeni oni koji su činili zločine nad Srbima. Uglavnom su Srbi osuđeni, i to na kaznu od ukupno 1138 godina zatvora i 8 doživotnih kazni. Istovremeno, nijedan Hrvat nije osuđen za zločin nad Srbima, za akcije Medački džep, Bljesak ili Oluja. Politički lukavo od tribunala je to uviti u formalno pravne okvire. Predsjednik Skupštine Srbije kaže da je Vučić dostojanstveno izgovorio ono što je trebalo i postavio značajno pitanje šta je sa pravdom za Srbe. Odgovore na ta pitanja naravno nije dobio, niti će ih dobiti. Ali je bitno da to što je rekao ostane zapisano u svesti naših ljudi i naravno u istorijskom pamćenju naše države time što je rečeno na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Sagovornici N1 predsjednikov nastup nisu doživjeli kao istorijski. Novinar Milivoje Mihajlović kaže da je to bio jedan predizborni govor. U ovom trenutku vi imate kao posljedicu suđenja osude Ratku Mladiću jačanje desnice. Oni će reći, evo imate Evropsku uniju, to je to što vi tamo želite da idete, oni nas razvaljuju. On je jednostavno govorio tako da bude prihvatljivi za jednu i za drugu i za treću stranu u Srbiji. Ja mislim da je to to. On nije mogao drugačije da govori. To je u ovom trenutku najpraktičniji i najnormalniji govor koji bi mogao da dođe iz Srbije. Ali je to i prostor da mi ipak samo kritički posmatramo prošlost i uvidimo da su mnogi u ime srpskog naroda počinili gnusne zločine i da se od tome treba otvoreno govoriti zbog našeg društva, zbog države Srbije, naših građana, budućnosti. To naravno ne znači da ne treba da kažemo i da su oni koji su činili zločine prema srpskom narodu zapravo i dalje na slobodi. Ivan Đurić iz inicijative Mladih za ljudska prava smatra da je sednica Saveta bezbednosti bila prilika da se Srbija prema presudi Ratku Mladiću odredi onako kao što je to učinio sud, ali i veći deo sveta. Upitao je i koju presudu suda u Hagu je Srbija izvršila. Da li je Šešelju prestao mandat kada je osuđen na način na koji to kaže zakon o izboru narodnih poslanika? Da li su generalima i ostalima oduzeti činovi iz vojske kad su osuđeni pred tribunalom, kao što to zakon o vojsci Srbije kaže da se automatski gube svi činovi ukoliko ste osuđeni na kaznu zatvora? Srbija potpunosti ignoriše presude tribunala u Hagu. Presude za ratne zločine trebalo bi da budu i korak ka pomirenju. A koliko smo tom cilju blizu ili daleko, možda govori i nastup lidera iz regiona upravo na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Sanja Soverlić, N1 Beograd.
Naredna runda dijaloga Beograda i Prištine biće 15. juna, saopšteno je iz Brisela. U razgovoru će učestvovati visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku Josep Borelj i specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak. Evropska komisija očekuje da u tim razgovorima Aleksandra Vučića i Aljbina Kurtija dođe do napretka. Na pitanje novinara da li je reč o nastavku postojećeg ili nekoj vrsti novog dijaloga, kao što tvrdi Kurti, portparol Evropske komisije Peter Stano kaže da je važno da dođe do napretka jer je Kurti novi učesnik dijaloga. To nije stari dijalog, to je dijalog koji je u toku, u kom je Evropska unija posrednik i reč je o procesu u kom evropska budućnost Srbije i Kosova napreduje. Ovo je dijalog koji traje od 2011. i koji se nastavlja. Partneri su se promenili, vlade su se promenile, ali obaveze i procesi ostaju. Sve što je do sada postignuto i što će tek biti postignuto treba da bude okvir obavezujućeg sporazuma. A po povratku predsednika Vučića iz Brisela biće održana i posebna sednica Skupštine Srbije. Predsednik parlamenta Ivica Dačić potvrdio je da je ta sednica zakazana za 22. jun. Da će na njoj predsednik Srbije izvestiti poslanike o svim detaljima dijaloga Beograda i Prištine i da će Skupštini podneti izveštaj. A kada bude izvestio parlament o dijalogu Beograda i Prištine, predsednik Aleksandar Vučić sigurno će biti udarna vest, naročito u televizijskim izveštavanjima. Međutim, i bez takvih povoda, on je jedna od centralnih tema u programu javnog servisa. Od 15. marta do 30. aprila ove godine, Aleksandar Vučić je samo u dnevniku RTS-a bio zastupljen 2 sata i 9 minuta bez i jedne sekunde kritike. To pokazuju podaci Biroa za društvena istraživanja. Zoran Gavrilović iz Birodija za N1 kaže da promene u uređivačkoj politici javnog servisa ukazuje da smo uveliko u kampanji za izbore i poziva REM da reaguje. Imamo li pravo da znamo sve? Ili nam oči otvaraju procenti kada se sprovede istraživanje? Više od 2 sata u dnevniku RTS-a za 45 dana, od toga 94% pozitivno i 6% neutralno predstavljen predsednik Srbije bez jedne sekunde kritike. U istom posmatranom periodu prošle godine Vučić je u dnevnicima dobio skoro 2,5 sata, 68% neutralnog izveštavanja i čak 13 sekundi kritike. Pozitivno predstavljanje kada akter hvali sebe i predstavlja svoj rad, negativno jeste kada ga neko kritikuje, odnosno ne samo da ga negativno kritikuje, nego prosto analizira, odnosno ukazuje na određene propuste. Zašto uredništvo Dnevnika 2 RTS-a procenjuje da je građanima sada bolje servirati pozitivne tonove o čak 21. temi kojom se za mesec i po dana bavio predsednik Srbije? Očito da je su tadašnji razgovori o predizbornim uslovima i korona uticali da RTS bude neutralan dominantno, čak i u slučaju Aleksandra Vučića, a da je sada kada su već izvesni izbori i kada, što bi se reklo, pregovori jako traljavo idu, da je prosto već počela predsjednička kampanja. Istraživanje pokazuje i da RTS uglavnom pozitivno izveštava o svim političkim akterima koji su, za razliku od Vučića, dobacili tek do jedne minute. Izuzetak je samo Narodna stranka koja se u tom periodu ni ne pominje i Stranka slobode i pravde i njen lider koji je negativno predstavljen sa 33 sekunde, što je oko 16% od 3,5 minuta za sve to vreme. Vrlo sam prijatno iznenađen činjenicom da je predsednik imao samo 2 sata u dnevnicima. Ja sam očekivao da će to rukovodstvo RTS-a da mu posveti mnogo više vremena i pažnje. Džabe mu je ta 2 sata, svih pozitivnih, može i 20 sati. Ova era njegova, Srpske napredne stranke, se približava kraju. U Stranci slobode i pravde kažu da građani bez obzira šta im se servira vide svu aroganciju, bahatost i kako žive. Gavrilović ističe da predsednik, baveći se svim temama, gazi na teren premijerke, da mu u kampanji javni servis svesrdno pomaže, a da REM ni ne reaguje. Jelena Petrović, N1, Beograd. Analiza koju je sprovela Transparentnost Srbija pokazuje da je u više od polovine posmatranih javnih i državnih preduzeća vršilac dužnosti direktora na funkciji
nezakonito. Samo jedno javno preduzeće ocenjeno je kao potpuno transparentno. Takvo stanje je problem, jer otvara mogućnost za niz zloupotreba, upozoravaju iz Transparentnosti Srbije. Možda ih je država osnovala i njima upravlja, ali većina javnih i preduzeća u državnom vlasništvu kao da ne mora nikome da polaže račune. Od 33 posmatranih, jedino Toplana Šabac može da se pohvali transparentnošću. Većina delimično, a jedno je toliko zatvoreno da nema ni jedne stavke koja bi mogla da se pohvali. To je nije nikakvo iznenađenje, isto kao i prošli put. Preduzeće MB Namenska, koje uopšte nema funkcionalan sajt na srpskom jeziku, koje ne odgovara na naše dopise, sačuvalo je praktično istu ocenu kao prošli puta, to je 0%. Nikada je reč o stručnosti rukovodstva, slika nije mnogo bolja. Samo za 4 preduzeća je moglo da se potvrdi da direktori i svi članovi nadzornog odbora ispunjavaju zakonske uslove. U 16 od 32 to nije slučaj. Ili zbog nedostupnosti podataka nije moguće utvrditi stanje. Posebno se istaklo preduzeće Vilin Lug iz Crne Trave, koje priznaje da članovima nadzornog odbora nije ni tražilo dokaze o ispunjenju uslova. Jer je Crna Trava malo mesto, ima 1200 stanovnika, pretežno staračko, bez visokog obrazovanja, svi se međusobno poznaju, pa su onda članovi organa nadležnog za imenovanje znali da ova dva kandidata su završili fakultet i da ispunjavaju sve uslove. Najmanje 16 od analizirana 34 preduzeća u državnom vlasništvu ni dana od usvajanja zakona o javnim preduzećima nisu imala na svom čelu direktora izabranog na javnom konkursu, a pojedinim sve vreme upravljaju vršioci dužnosti i nakon isteka zakonskog mandata. Minićev kolega Nemanja Nenadić konstatuje, ušli smo u bezakonje i prioritet je da vlada postavi makar partijske ljude. Da postavi bilo koga, samo da imamo makar trenutno pokrivenu situaciju, da to budu zakoniti vršioci dužnosti. Izloženi smo ogromnoj opasnosti od mogućih šteta usled toga što se odluke donose od strane nekih lica koje na to nemaju nikakva veća prava nego vi ili ja. Svi ovi problemi posebno su aktuelni s obzirom na predstojeće izbore, zbog mogućih zloupotreba za potrebe izbornih kampanja, naglašavaju u Transparentnosti. Poručuju, nema vremena da se čeka bilo kakva izmena zakona u tom pogledu, bolje je da se za početak primeni sadašnji. Mladen Savatović, N1, Beograd. Evo o čemu pričamo u nastavku Dnevnika. Za nekoliko dana Agencija za lekove odobriće upotrebu Pfizerove vakcine i za decu od 12 do 15 godina, najavljuju iste ustanove. Da li je kompanija Rio Tinto dobro došla u Srbiju ili ne? U Mačvi, gde ta kompanija planira da otvori rudnik, meštani, ali i ekološki aktivisti kažu da nije. Vlast kaže da jeste i da ćemo na tome svi dobro da zaradimo. Pošto dogovora nema, predsednik najavljuje referendum, a aktivisti ne veruju da bi taj referendum prošao bez pritisaka i zloupotreba. Brojevi u desnom uglu ove online peticije zapravo su ljudi, koji na ovaj način žele da oteraju kompaniju Rio Tinto iz Srbije. Broj se menja iz sata u sat, a kako tvrde inicijatori, organizacija Kreni promeni, za samo 3 dana potpisalo je 20.000 ljudi. Misle da je okidač bila ova predsednikova izjava. Nemojte da mi pričate o glasu naroda, donesete mi 2.000 potpisa iz Mačve. A potpišu sve nevladine organizacije iz Beograda i sa Stare planine. Zato bi, misli predsednik, najpoštenije bilo da se o rudniku izjašnjavaju oni u čijem komšiluku će se kopati. I to putem referenduma. Da li će se pitaju tačno iz naseljenih mesta koje su obuhvaćena podzemnim rudnikom, ili će da se pitaju i ljudi iz celog Mačvanskog okruga ili samo sa teritorije opštine Loznica i Krupanj, to treba da vidimo da se donese odluka. Otvoren je predsednik i za referendum na nivou cele zemlje. Ali to nije njegova nadležnost, podsećaju ekološki aktivisti, već Skupštine Srbije. Skreću pažnju i na to da su za lokalna pitanja nadležne lokalne skupštine, a u slučaju projekta Jadar kažu da je sva odobrenja izdalo Ministarstvo energetike i rudarstva. Ja ne vidim o čemu bi lokalna samouprava iz svoje nadležnosti mogla da odlučuje kada je u pitanju realizacija projekta eksploatacije jadarita u Loznici ili bilo gde predsednik pominje nekakav okružni referendum, to ne postoji.
A i ne tiče se samo Mačve, već svih, poručuje jedan od pokretača peticije i učesnik protesta protiv Rio Tinta. Ja sad razumem da je prosto kada vi organizujete neki referendum do koga vam je stalo, da je lakše na jednom manjem području da kupujete glasove i da šaljete, potreba vam je manji broj tetoviranih glavonja koji će ići i plašiti ljude ako se to dešava samo na području Loznice, a ne na području cele Srbije. Drugi borci protiv projekta Jadar glasaju i protiv referenduma. Misle da ne bi mogao da se održi onako kako bi trebalo. Slobodno i demokratski, nemamo mogućnost da to iskontrolišemo i na kraju čemu gubljenje vremena i gubljenje novca na organizovanje referenduma ako je nauka rekla svoje. Zato je njihov zahtev trajni moratorijum, odnosno trajno ukidanje projekta Jadar kao i svih ostalih istraživanja litijuma i mogućih eksploatacija litijuma u zemlji, a mi znamo pouzdano da sada već ima 12 lokacija na kojima strane kompanije žele da istražuju litijum u Srbiji. I u ovo bi morala da se umeša Skupština, podseća Mirko Popović. Ne može nekoj firmi da zabrani da radi, objašnjava, ali može da zabrani eksploataciju minerala na određeni period. Ili, dodaje on, da država jednostavno vodi računa o tome da svi poštuju propise, pa i Rio Tinto. Vanja Đurić, N1 Beograd. Drugi put ove godine usvojen je rebalans gradskog budžeta. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić kaže da su prihodi skočili za oko 8% i da je uvećani budžet dokaz da se Beograd pravilno razvija. Opozicija tvrdi da vlast novac troši netransparentno i na projekte sa nerealno visokim cenama od kojih Beograđani nemaju nikakve koristi. Vesić je za N1 potvrdio da se postrojenje za preradu otpada neće graditi u Bari Revi, ali i da vlast ne odustaje od gradnje gondole na Kalemegdanu. Odmah posle stiha Večno naš grad, zamenik gradonačelnika otpevao odbornicima i obrazloženje da u istoriji Beograda gradska kasa nikada nije bila punija. Usvojena i nova himna prestonice i rebalans budžeta. A opoziciji i aktivistima nije do pesme. Jedni kažu otima se od prirode, drugi kažu da se ne grade mostovi i škole, ne pomažu penzioneri i porodilje, već plaćaju samo prenaduvani projekti. Pa gde su te pare? Gde su pare? 300 miliona evra više u ovoj godini nego 2012. Ogromna razlika. Investicije u 2012. 190 miliona evra. U prošloj godini 88 miliona evra. Znači, skoro tri puta manje. Ništa se u Beogradu ne gradi, osim privatnih objekata zgrada Beograda na vodi. U budžetu više od 143 milijardi dinara. Zamenik gradonačelnika objašnjava da su veća zaposlenost i veće plate donele gradu veće prihode i da će se najveći deo novca trošiti na kapitalne projekte, fabriku vakcina u Zemunu i metro na Makiškom polju, ali i u druge svrhe. Vesić odgovara opoziciji da nije dobro pročitala rebalans i odbacuje kritike da vlast ne troši novac u korist Beograđana. Mislim da je posao odbornika da budu na sednici, da pitaju, da postavljaju amandmane. Oni su svi odbornici, imali su priliku da promene budžet, da kažu da nešto možda nije dobro potrošeno, da predlože se da se potroši nešto drugo. Odbornici se pohvalili i da su 6 tačaka dnevnog reda bile posvećene zaštiti životne sredine i da imaju strategiju upravljanja otpadom do 2030. Vesić poručuje da se postrojenje za preradu otpada sigurno neće graditi ni u Bari Revi, ni u Višnjičkoj banji, već na jednom sasvim drugom mestu koje za sada ne želi da otkrije. Ono što zamenik gradonačelnika ne taji jeste da gradska vlast ne odustaje od projekta na Kalemegdanu. Mi smo rekli da je naš cilj da se izgradi gondola i tu se nikada ništa nije promenilo i gondola će se izgraditi. To je nešto nerazumno čemu čuđenje. Ja razumem da vi možda se vama ne sviđa, to je vaše pravo, možda se nekome ne sviđa, ali građani će glasanjem odlučiti da li će se gondola graditi ili neće. Kada budu glasali na izborima. Jedan od samo dva opoziciona odbornika koji prisustvuju sednicama Skupštine grada, Rade Veljanovski, pokrenuo je i pitanje zaštite Savskog nasipa. Kako je objasnio, usvajanjem odluke o plutajućim objektima, vlast ni izbliza nije krenula u rešavanje tog problema, već je, kaže Veljanovski, samo ozakonila postojeće haotično stanje na obalama Save. Nenad Nešić, N1 Beograd.
Zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić prokomentarisao je za N1 i situaciju u bloku 37 gde stanari protestuju zbog izgradnje poslovnog objekta. Danas je, kako je rekao, trebalo da ima sastanak sa inspekcijom. Kaže i da je novim urbanističkim planom iz 2016. spratnost zgrade smanjena, udaljenost od ostalih zgrada povećana. Dodaje i da zgrada, kakva je ranije planirana, sada ne može da se gradi. Stanari bloka 37 prethodna tri dana blokirali su ulicu Milutina Milankovića zbog najave gradnje poslovne osmospratnice. Ja, ako mene pitate, ja mislim da ta zgrada je monstrum, da toj zgradi nije mesto tamo. A oni su ti ljudi koji rade, su iskoristili mogućnost koju im davao urbanistički plan koji je usvojen 2003. a menjan 2009. Dao mi mogućnost da grade tu zgradu. Ja ću danas, čim se završe sednica, imaću sastanak sa inspekcijom, sa urbanizmom, da ću videti izveštaj koje dala inspekcija. Uradiću sve što mogu, posle ću razgovarati sa građanima. Jer nisam neozbiljan da pričam sa građanima da ne znam šta mogu da im kažem. Prema zvaničnim podacima, u poslednja 24 sata u Srbiji je preminulo još 8 osoba od posledica zaraze koronavirusom, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Testirano je 9390 osoba, pozitivno je 198. Na bolničkom lečenju je 510 pacijenata, 20 je na respiratorima. Za nekoliko dana može se očekivati odobrenje Agencije za lekove i medicinska sredstva za proširivanje upotrebe Pfizer vakcine i na populaciju od 12 do 15 godina, najavio je Pavle Zelić iz Agencije. Vakcina Pfizer-BioNTech protiv COVID-19 je već odobrena još od decembra od strane Agencije za lekove, znači decembra prošle godine, za uzrastu 16 godina i starije. Trenutno aktuelno za nas jeste da srpski stručnjaci, visoko kvalifikovani u Agenciji za lekove, temeljno prečešljavaju i rigorozno proveravaju svaki dokument koji je nama dostavljen, koji potvrđuje upravo ono što je nama neophodno da znamo, to je da je vakcina ispitana temeljno na toj populaciji i da je zaista bezbedna i efikasna. Sinopharm vakcina je takođe u ispitivanjima za uzrast od 3 do 17 godina. Na osnovu zaključka kriznog štaba od sutra su dozvoljene posete studentskim domovima osobama koje su potpuno vakcinisane, objavio je Studentski centar Beograd. U saopštenju se navodi da se potpuno vakcinisanim smatraju osobe koje su primile jednu dozu AstraZeneca ili Johnson & Johnson vakcine ili dve doze bilo koje druge odobrene vakcine. Osoba koja dolazi u posetu dužna je da odgovornom licu studentskog doma pokaže potvrdu o vakcinaciji, piše u saopštenju. Povodom 24. rođendana redakcija Dnevnog lista Danas dodelila je novinarske nagrade Stanislav Staša Marinković i Nikola Burzan. Dobitnice su novinarka Danasa Marija Stojanović i urednica pregleda dana Newsmax Adria Jelena Obućina. Urednik Danasa Draža Petrović rekao je da je taj dnevni list bio trn u oku svakoj vlasti, ali da je uprkos svim pritiscima i teškoćama uspeo da opstane. Svake godine smo srećni što smo preživeli, poručio je Petrović. Istorija danas je taj roller coaster, jedete malo gore, pa malo jedete dole i vrištite, pa jedete još gore, pa onda jedete dole pa vrištite. I danas je u skoro neverovatnim okolnostima za izdavanje jednog građanskog antimilitarističkog, antifašističkog dnevnog lista uspeo da opstane i to je zaista bio podvig pre svega novinara i urednika Danasa i medijskih radnika koji su radili u Danasu. Protekli godinu dana bili su teški za svet, za Danas i za mene lično. Ipak ja očekujem i nadam se da nam svima slede neki bolji dani, jer da nisam optimista ne bih ni bila deo priče o Danasu, evo već deceniju i po. Hvala što ste prepoznali trud, što ste nagradili i trud i čini mi se hrabrost i talenat. A ja ću se truditi da ostanem takva na šta me ova nagrada obavezuje. Dan nakon pravosnažne presude Ratku Mladiću, fokus javnosti polako se prebacuje na specijalizovana veća Kosova, sud sa sedištem u Hagu, gde su u toku pripreme za početak prvih suđenja. Danas se pred pretresnim većem koje će mu suditi pojavio Saljih Mustafa u okviru prve javne konferencije za pripremu suđenja. Detalje ima evropski dopisnik N1 Nikola Radišić.
Početak prvih suđenja u takozvanom Haškom sudu za Kosovo postaje sasvim izvestan. Prvo sudsko veće, koje je formirano u slučaju Saljiha Mustafe, počelo je sa radom i danas je održalo prvu pripremnu konferenciju javnog tipa kao pripremu za početak suđenja. U najavi su još dve zatvorene sednice do kraja nedelje. Ovim zasedanjima ćemo čuti izjašnjenja u pogledu svega što je potrebno za pripremu suđenja i razgovarat ćemo zajedno, dakle, sa tužilaštvom, odbranom, zastupnikom žrtava i službama sekretarijata. To znači da danas nećemo razgovarati o krivici ili nevinosti optuženog i nećemo razmatrati dokaze. 9 osoba dobilo je status žrtve u ovom postupku, a sudije pretresnog veća produžile su rok za njihovo prijavljivanje i to će biti moguće sve dok tužilaštvo ne završi predstavljanje optužnice i dokaza na samom početku suđenja. Umeđu vremenu odbrana počinje da vrši istrage i tim advokatskih saradnika u sredu po prvi put putuje na Kosovo radi razgovora sa potencijalnim svedocima. Do kraja avgusta mogli bi da završe taj posao. Mi ćemo pregledati neki dodatni materijal, obavit ćemo razgovor sa nizom ljudi. Naša poslednja misija će biti u poslednjoj nedelji avgusta, a tada ćemo sasvim sigurno završiti sa svojim istragama. I mi smo odredili kao krajnji datum 15. avgust. Saljih Mustafa je kao bivši oficir takozvane OVK optužen ovde u Hagu za ratne zločine protiv civilnog stanovništva u 4 tačke. Proizvoljno lišavanje slobode, surovo postupanje, mučenje i ubijstvo. Prema optužnici, zločini za koje se Mustafa tereti počinjeni su nad najmanje 6 osoba na imanju u mestu Zlaš na Kosovu, koje je služilo kao zatvor i to u periodu od 1. aprila do 19. aprila 99. Jedan zarobljenik je tom prilikom bio ubijen, a iz optužnice proizilazi da su žrtve bili Albanci nelojalni OVK. Saljih Mustafa je jedini optuženik takozvanog Haškog suda za Kosovo, čiji slučaj u fazi pripreme početka suđenja. Naredni proces koji bi trebalo da počne biće suđenje nekadašnjim funkcionerima Udruženja veterana, Hisniju Gucatiju i Nasimu Haradinaju, koji su optuženi za podrivanje rada suda i odavanje tajnih dokumenata. Sudija za prethodni postupak odredio je da se spisi predmeta prebace pretresnom veću do kraja ovog meseca, što znači da će narednih dana biti imenovane i sudije pretresnog veća koje će taj proces voditi. Sva 4 procesa, koliko se trenutno vodi u takozvanom Haškom sudu za Kosovo, nalaze se u fazi predkrivičnog postupka, koji predstavlja uvod u početak suđenja. A kada će suđenja početi, to u ovom trenutku još nije poznato. Nikola Radešić, N1 Hag. Albanski parlament danas je izglasao nepoverenje predsedniku države Iliru Meti. Za smenu Mete glasalo je 105 poslanika, protiv je bilo 7, 3 su bila uzdržana, prenose albanski mediji. Kako prenosi portal Exit, Meta je smenjen zbog kršenja ustava, a konačnu odluku o njegovoj smeni trebalo bi da donese Ustavni sud u roku od 3 meseca. Albanski premijer Edi Rama zatražio je danas od poslanika u parlamentu da glasaju za razrešenje predsednika države, navodeći da je to volja naroda i da mora bez odlaganja da se ispuni. 6 meseci posle ulaska u Belu kuću, Joseph Biden sprema se na prvo predsedničko putovanje u inostranstvo. Večeras oko 11 po našem vremenu stiže u Veliku Britaniju gde će prisustvovati samitu G7. Za 8 dana američki predsednik posetiće 3 zemlje. Bela kuća je objavila da ovo putovanje naglašava američku predanost okupljanju svetskih demokratskih snaga zbog, kako navode, trasiranja puta u 21. veku, odbrani naših vrednosti i rešavanju najvećih svetskih izazova. Posle samita G7 Biden putuje u Brisel na sastanak NATO-a. Za 16. jun zakazan je u Švajcarskoj susret sa ruskim predsednikom Vladimirom Putinom. Dve američke administracije, uključujući onu kojoj je Biden bio potpredsednik, bez rezultata pokušavaju da poprave odnose sa Moskvom, podseća CNN. Nemamo preterana očekivanja, nikakve iluzije da će doći do spektakularnog pomaka. Ipak postoji objektivna potreba za razmenu mišljenja na nivou predsednika o tome koji izazovi stoje pred Rusijom i SAD-om kao dvema velikim nuklearnim silama. Evropska unija postepeno otvara svoje granice. Evropski parlament odobrio je digitalnu potvrdu o bezbednom putovanju u uslovima pandemije COVID-19. Sve države članice upotrebljavaće jedinstvenu potvrdu da je osoba vakcinisana ili da ima negativan test ili da je preležala koronu. Brisel izbegava tu potvrdu da nazove COVID pasoš.
Potvrde će važiti od 1. jula sa rokom od 12 meseci. Besplatno će ih izdavati države članice i bit će dostupne u digitalnom i papirnom obliku. U praksi to će biti tri različita papira u zavisnosti od toga kojim načinom se dokazuje da je osoba bezbedna. Za Evropsku uniju prioritet i dalje ostaje vakcinacija. Sa krajem pandemije počinjemo dizanje ekonomije. Glavna tema niza sastanaka koje smo imali je vakcinacija i jednaki fer pristup vakcinama na svetskom nivou. Zato smo u Rimskoj deklaraciji na samitu G20 podvukli da ćemo povećati kapacitete proizvodnje vakcina, da ćemo omogućiti vakcine siromašnim zemljama i da ćemo omogućiti neometano snabdevanje komponentama za proizvodnju vakcina. Veliki požar izbio je danas u predgrađu Jerusalima, zbog čega su evakuisani ljudi iz dva naselja, saopštila je izraelska policija. U saopštenju se navodi da je zbog vatre zatvoren autoput iz Jerusalima ka Tel Avivu, kao i železnička pruga koja povezuje dva najveće grada u Izraelu. Još nema podataka o uzroku požara koji se širi šumom nedalekom od naseljenih oblasti izvan Jerusalima. Nema vesti ni da li u požaru ima žrtava. A evo i prognoze kako će vreme biti narednih dana, zna naša Milica Tadić. Dobroveče. Još jedan prijatan letnji dan je za nama. Bilo je sunčano i veoma toplo, sa temperaturom do 30 stepeni. Letnje temperature pratit će nas i u narednim danima, ali će vreme biti znatno nestabilnije. Usled dodatnog priliva vlage sa severa, od sutra pa sve do kraja nedelje, trebalo bi računati na popodnevne pljuskove i grmljavinu. U noći pred nama bit će suvo, malo oblaka prekrivaće zapad zemlje. Sutra prepodne pretežno sunčano, ali već oko podneva oblaci će početi da naviru sa severa. U drugom delu dana oni će većini predela doneti pljuskove i grmljavinu. Oblaci će pristići sa severnim vetrom koji će od jutra biti u pojačanju. Tokom dana imaće umeren do pojačan intenzitet. Minimalna temperatura u noći pred nama spustiće se na vrednosti od 13 do 17 stepeni. Tokom dana temperatura će biti malo niža nego danas, ali će zbog priliva vlage biti prilično sparno. Najviša dnevna kretaće se od 24 do 28 stepeni. Promjenjivo i sparno vreme pratit će nas sve do kraja nedelje. Na kraće sunčane intervale možemo računati pre podne, ali će njih već u prvim poslepodnevnim satima prekidati pljuskovi i grmljavina. Nešto stabilnije bit će u južnim predeljima. Maksimalna temperatura ostaće bez neke veće promene i kretaće se od 25 do 28 stepeni. Od sutra dakle šeširi sunčane naočare prepodne, a posle podne kišobran i kabanica. Prijatno veče. Vi ste gledali Dnevnik, sve vesti pratite na našem sajtu, na aplikaciji i našim nalozima na društvenim mrežama. I ostanite uz N1.